Evo ovako, hvala vama koji ste ipak malo brojni u odnosu na onaj broj koji je registrovan, koji ste izdržali do kraja, ali mislim da niste džabe ovde bili, da je ovde bilo stvarno i dobrih predavanja, bilo je i operacija, bilo je odličnih diskusija na koje možemo da budemo ponosni. Prema tome, ove kolege koji nisu prisutni mogu samo da žale, a ja onda, eto, svima se zahvaljujem, nadam se da ćemo se 3. oktobra videti u Nišu, gde ima jako lep skup na univerzitetu koje organizuje docent Bašić o laparoskopskoj primjeni laparoskopije u urologiji, minimalno invazivnim procedurama. I eto, hvala svima koji su došli u Pirot. Mislim da smo postigli veliki uspeh na taj način što smo ponovo aktivirali školu operativne urologije u Pirotu. Hvala lepo svima.